ukupno u 50 gradova Srbije, između ostalog i u Pirotu se odvija ovako ili slična vežba. Mi smo izabrali jedan scenario koji je prihvaćen i sada proveravamo jednostavno koordinaciju i kako na terenu funkcioniše svaki od služba za zaštitu i spasavanje. Dakle, mi smo imali scenario da nailazi poplavni talas koji zbog nekih problema na brani čak prelazi branu u visini od 2 metara i ugrožava deo Temske, manastir Svetog Đorđa, deo nekih kuća i istureno odeljenje škole Dušan Radović. I zbog toga smo naravno naložili evakuaciju dela stanovništva, pre toga smo proglasili vanredno stanje na delu teritorije grada kao štab za vanredne situacije, uputili i alarmirali sve one koji inače učestvuju u ovakvim situacijama kao što su javna komunalna preduzeća, dobrovoljno vatrogasno društvo, spasilačke ekipe, volontere, Crveni krst i tako dalje i tako dalje. I svi su obavili svoj deo posla. Dakle, tamo je napravljen jedan zid koji brani manastir Svetog Đorđa. Evakuisali smo decu, kao što smo sada videli, deca su evakuisane u matičnu školu, da vidimo kako je to zamišljeno, kako je prošlo, kakav je smeštaj, kakva je izvršena trijaža. S druge strane, znamo da ima i dva lica koje su bila u opasnosti da se utope u reci. Ona su izvučena, Gorska služba za spasavanje i radiomateri su takođe na terenu. I mislim da možemo da ocenimo da je ova vežba u Pirotu protekla izuzetno dobro, kvalitetno, dobro organizovano i da je uspela. Ovakve vežbe su sigurno potrebne kao što je sportistima potreban trening, tako i ljudima koji učestvuju sutra u neželjenim vanrednim situacijama potreban trening da to što je moguće protekne brže, kvalitetnije, bez problema i naravno da mi proverimo naše komunikacije i, da tako kažem, na horizontalnom nivou, ali i na vertikalnom sa ljudima koji su u operativnim štabovima na republičkom nivou. I da ponovim, mislim da je ova vežba protekla izuzetno dobro i kvalitetno, učestvovalo je blizu 200 ljudi sa 25 vozila, imamo i volontere, ja se svima zahvaljujem koji su učestvovali u ovoj vežbi, zahvaljujem se i vama novinarima jer ste vi izuzetno značajna karika u informisanosti ljudi i u realnim i u vanrednim situacijama. Postoje naravno razne vrste, razni tipovi vanrednih situacija i požari i poplave. Imali smo i šumske požare, epidemije ili akcidenti neki sa prevozom opasnih materija itd. itd. I mi smo na sreću neke nismo imali, na nesreću neke situacije u kojima smo morali da proglasimo vanredno stanje smo imali, ali mislim da su te situacije koje su bile potpuno realne nas na neki način stekli smo iskustvo. To je glavna stvar, stekli smo iskustvo, videli smo gde su nam nedostaci i mislim da smo mnogo bolje pripremljeni. Na kraju krajeva, januar ove godine, kada je čitava Srbija imala ogromne probleme, Pirot nije imao probleme ni sa nedostatkom zdrave pijaće vode, ni sa ugroženošću stanovništva, dakle, vrlo mali broj je, da tako kažem, stradio, pre svega nekih materijalne štete su bile, ali to smo nadoknadili što mi, što iz Republike, što obezbeđivanje neke opreme, tako da ta situacija iz januara koja je donela drugim mestima i gradovima velike probleme. Bela Palanka nije imala skoro 20 dana i više zdravu pijaću vodu sa česme. Mi nismo ni osetili. Ali da se ne ponavljaju takve situacije, bolje da ih vežbamo kroz ovakve vežbe, da tu koordinaciju sa svim službama bukvalno na simulaciji i na vežbi propratimo nego da budu vanredne situacije. Ako dođu, spremni smo.